Ovako bi verovatno izgledale fotografije kada bi žrtve porodičnog nasilja vodile fotodnevnik. Mia Hujić je iskoristila šansu da, kako kaže u njihovo ime, u ovom klipu prođe kroz duhovne i telesne patnje kako bi predstavila žrtve koje nikada ne bi prikazale javnosti svoje teške živote. Jako je osetljiva tema u pitanju i mnogo sam ne samo estetski što sam dala sebe, nego sam dala i na neki način i svoj i duhom i telom, eto. I nadam se da ova količina reakcije ljudi koja je stvarno izvanredna, 3 miliona ljudi u koliko, 5-6 dana, da će ostati ista tolika količina i nakon izjave da je ovo u stvari kampanja za promene, velike promene. Veran Matić kaže da porodično nasilje nije problem samo naše zemlje i da o tome najbolje govori podatak da su o ovom videosnimku izveštavali i mediji u Kanadi, Francuskoj, Italiji i čitavom našem regionu. Činjenica je da iako je dosta toga urađeno, još uvek postoji izuzetno velika potreba da se cela zajednica suprotstavi nasilju u porodici i izuzetno poraznim rezultatima. Želimo da ohrabrimo prvenstveno policiju, zatim tužilaštva, pravosuđe, da počnu da sprovode zakon na način koji će direktno odmah osuđivati nasilnika, a ne žrtvu porodičnog nasilja. Kada su Fond B92 i Agencija Sači i Sači napravili klip, znalo se da će biti barem 50.000 pregleda na YouTube-u, a broj se popeo na više od 3 miliona poseta zahvaljujući Direct Media Public Relationsu i još jednom novom članu tima koji je ranije uspešno osmislio kampanju Bitka za bebe. Samim tim odlučili smo da iskustvo u našem bavljenju, pre svega društvenim mrežama i internet marketingom, iskoristimo u ovoj akciji i u tom su nam pomogli naši prijatelji iz iPyro-a koji su se takođe uključili u akciju. To je najpoznatija i jedna od najvećih word of mouth platformi i tako je zapravo došlo do širenja ovog videoklipa. Kampanja koja počinje danas će se nastaviti izgradnjom još dve sigurne kuće u Sremskoj Mitrovici i na jugu Srbije i uspostavljanjem specijalizovanog telefona za prijavljivanje zlostavljanja, o čemu će detaljno izveštavati i sajt koji je danas lansiran na adresi sigurnakuca.net. A sada pogledamo spot o kome je bilo reći u prethodnom prilogu. Nasilje u porodici vremenom postaje sve okrutnije. Svaka druga žena u Srbiji je žrtva zlostavljanja. U prva dva meseca ove godine 11 njih nije dočekalo sledeći dan. Prijavite nasilje.